Everyone's je Srb. Kloni ga! Ne mogu da ga gledam. I dobrodošli u novi klip PS Koda, kao što možete vidjeti, promijenili smo naravno igricu po prvi put. To je PES 2016, jeste fudbal u pitanju, ali PES Revolution Soccer 2016. Čuli smo da su poboljšali grafiku, gameplay i slično, iako nismo upućeni to, sad ne znamo. Mi ćemo igrati kao Bayern Munich. I igrat ćemo, da bi bilo fair, igrat ćemo protiv Brazila. Juventusa. Da, inače nismo nikad igrali PES. Da. Ja ništa, jao kako je dobra grafika, već mi se sviđa, jao, Da. Jao kako je dobro. FIFA 2005 otprilike. Pa, najmanje, blago rečeno. Ja ne znamo ni kontrole, znači nismo upućeni, tako da ajde krenemo. Ti plavi, izvinja crveni. Ja sam plavi. Ja sam plavi. Zašto si ti plavi? Ne znam, pa ne, PES. PES! Jao, PES! Gdje saš gol? Zašto već? Nema gola! Bravo, Noers! Neuers. Gdje si mi igrač? Aha, skon se. Može. Isto, opa. Lahm. Što nisi trči? Kako si trči? R1. Hvala. Jao, kako je dobar. Kako je ovo strelica? Ne znam. Jao! Baš me čudi što mi je uzeo loptu. Jao, kako... ne. Nema faula, nema. Opa! Ide još. Ide. Može. Prode. Opa! Para gol! Gol! Što da praviš? Gledaj, moraš se da zaberemo. Lewandowski! Ne znam da trčiš u pravu, može. Ima najbolje te za slavlje, pa da, znao si. To je teže malo. Zapni ga! Pa nema, ideš do kraja, uzmeš loptu i daješ golove. Ne, to je pogrešno dugme! Pa uzmi loptu, ti mater retardirano. Gledaj, opa, u prostor, nikad u prostor. Gledaj sad. Opa! Aha. Nikad. Opa! Kako preksno. Lahm! Nabacivanje. Lahm! Jao, kako je sve dobro, jel ima ovdje ševanje? Da, ima. Može da se jednostavno doda. Ovdje se ne dodaje lopta, PES ti je, primi loptu, idi do gola, daj gol. Tako je. Cijela baršina, taktika. Jebovaš. Imam šut. Nema. Imam ja. Šut. Mora gol. Nema. Ja. Tako se rešava. Eto, gotovo. Kako ti sve izabere? Šta je on uradio? Kako je dobro. Kako se raduju kamere i Fury jednostavno. On je u Manchesteru. Jao, kako je kako je tekno. Šta? Opcije. 2-0 vodi Bayern Munich protiv Juventusa. Munich, jao. Munchen. Kako ste? Dobro, hvala ti. Vidi, nije polovreme. Kako je moguće to? Dobro, 40 minut fitness je onako na minimalcu, dobro, u redu, to nisam nikad vidio. Čekaj, ja nikad nisam skontao njihove finte, neću nikad skontati. Zašto je jedno govno od igrice? Ma predivna igrica, šta govoriš? Ja, divna igrica. Čekaj, kako je naš? Kako on to tamo dobacio? Kojim moćima je to on uspio da dobaci? On je wizard. Jao! Kako su dobri. Čekaj, sad ćemo da pobedimo. Vadi to. Dobro, nemoj. To, hvala ti. Nije i drugi put, tako? I prvo polovreme je prošlo. Odlično smo odigrali. Evo, statovi, majko moja. Dobro imamo, bolji smo. PES ne postoji ovde. Pre PES bio na krajaku, ali sad... Da, sad je usporen. Sad je heroin malo. Igra ovog. Bernat, jao. Kako jao? Evo, ipak je krek. To je TVS, to je napadač stigo mog leva. Nema faula, sviđa. Evo! Nema faula! Ovdje nema faula. Eto, povredili smo, ovo je faul za zatvora, ne znam. Pogledajte ovo. Ma ništa. Kakav faul, ništa. I nismo ni karton dobili. Tako, Karate Kid. Tako je bre, ajde Lahm. Njega je Bruce Lee učio da ajde da loptu. Shaolin Soccer. Jao, pa de tu, ne mogu više. Lopta se kreće, ja ne znam, znači FIFA 2005 je na ono... Pa FIFA, Daj, nemoj me... K***inate kako je on to dao? Vršu p***čku materinu, ti mater, švajcarsku, vrš!
Ja ovo nije ubio gol. Ja ne mogu da verujem. Kako je ovo ušlo, znači, nije mi dobro sada. Kako smo lepo, našim. Au, ne. To ne kontam. Pravi faul. Pa tako. Ja mislim da je ovo za crveni. Ovo je za zatvor, ne znam sad ćemo da vidimo šta kaže. Sudija kaže, nemojte da prilazite. I? Crveni karton, nažalost. Morao sam da rizikujem, nije šta da radim. A bolje to nego gol. Pa da. Ne da smo šupi sad u odbrani, ali... Nema veze. Ako niste primetili, komentatori su njihovi fantastični, onako. Da. Kako se baci. Ajde sad ti daj gol, molim. Evra da mi da gol, ajde. Patricija. Jebote, ko da je iz topa ispalio. Može, pruži. On neće da primi loptu. Zašto bi on to? Šta će mu lopta u fudbalu? Može ni bez nje, pa da. Inače, fudbal se igra rukama, da? Pa da, znam ja. Drži ga, to. To je faul. To je glavom. Double. Gledaj. Dupli faul, pa dupli faul. Ne, on kad je bio mali trener su umorevanje i onda sam se porušio sve. Sad je ovo umetnički. Ovo treba da umeti, čekaj, kako se šuta? Kocka. Aha. Sad je kako se šuta. Ne, malo se tako. To. Pa, pazi, išla je ko golu, da sam malo više. Pošto najgore išla je ko golu. Pa vidi ga što je spava. Jel ta animacija, sve, laseri neki. Pa da, bitno je da su to umeli da naprave, a gameplay da srede to nisu umeli. Šta? Dodajemo game plan. Šta je ovo? Ja ne mogu, ajde, molim ti svađu. Šta je? Čekaj. Line up. Jao, šta je ovo? Ajde, molim ti, izađi, ja ne mogu više. Hold down, pa ja neću. Čekaj, da bi crveni. Bernat. Ne možeš njega izbaciti. Hold down. Ne. Ne, molim ti, izađi iz ovog sranja. Da premestimo, koga da... Kako da to... Lahma, sad, komu ajde. I sad... Dobro, ajde, tako ćemo. Može. Molim ti sad izađi. I ovako ćemo. Ala. Gdje? Ano bi bar. A sad na kome je naciljano? Ala, valjda. Ovo ili ovo? Ala, evo. Može, udri. Kako izađi? Krug. Može. Kako samo imaju te reakcije, uhvati u ruke, ono direktno, mi ne treba, mi gledam... Šta radi? Ne! Tube! Ja ne mogu da verujem! Mršu! P***u materinu! Ti matere, Ovaj pes i naša ekipa je ovo nesposobno. Šta se dešava? Ne mogu da ovaj pes da igra. Čekaj, moramo da im damo gol. Hajde sam. Ajde, gol. Gol! Ovo je odlučujući gol. Pozdravi se, Juventuse, zdravo. Jao, kakva akcija. Sređen, golaso. Sve. Nemo, nepobedivi smo. Tako je. Značka, nepobedivi, to danas dobijamo. Ajde, sudija sviraj više, jebote 5 minuta, šta je ovo? Pa 5 minuta produžici, ne 6. Alo, sudija. 96 minuta, baš mi hvala. Ja mislim da nije izašlo u out, mislim to je gol kick, ne bi se nikad došlo. Zašto, znaš zašto? Zašto je pes? Da. Pa, ipak i dalje ostajemo nepobedivi 3-2 i nadam se da ste uživali u ovom klipu, pa se vidimo u nekom sledećem. Pozdrav!